Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Toni Kaluđerović, moj gost. Dobro jutro, dobro mi došao. Dobro jutro i tebi, Branko, i dobro jutro svim gledalcima, naravno, televizije Stara Pazova. Tvoje kolege baš ne vole ove rane jutarnje sate. Nimalo, evo, ja iskreno da ti kažem, jedva sam ustao. Spavate ali... vreme, odmarate. I to spavamo sigurno, ja bar do 10-11, onako. Je bila posla ovih dana? Pa ima, radi... vikendima, s obzirom na danas. Vikendima. Tako je, da, vikendima uvijek radim petkom, subotom, radim, dani su za lepo vreme koje je pred nama i nađe se uvek ovaj. Gde možemo da vas slušamo, gledamo u gradu? Pa ja radim trenutno sa jednom pevačicom Teom i klavijaturistom kao band na stroje, znači nastupamo kao Toni i Tea. Radimo Beograd i okolna mesta kao što su Vršac, Valjevo, Pančevo, svuda zaista. Svi koji žele mogu da pronađu nastupe na mojoj Facebook stranici Toni Kaluđerović i naravno tu su dogovori, spisak svih gostovanja. Kakav je repertoar? Sve se peva? Repertoar je neka klubska varijanta, znači od zabavnih do narodnih, s tim da idemo onako i po želji, naravno, uvek ispunimo svim koji su tu, koji su došli da nas slušaju i neke želje i bude zaista dobro i ne žalim se, ali ni gosti se ne žele. A cena? Po cena je pristupačna zaista. Za nas kao amaterski band, što mislim znači, da... Što znači pristupačna? Pa mislim da svaki kafić koji ok radi može da nas angažuje. Je li isplaćuju gazde ili se izgube u nepoznatom? Ima nekada, ima zaista. Imali smo samo jedno loše iskustvo. Jeste traži novac u napred ili... Pa znate kako mi to... Znate kako to ide. Ako je neko čovek je naravno ne mogu ja sad da ga ubijem ako ne plati to. To je generalno i znati sami u svakom poslu kao što i ti ne možeš ništa ako ti ne daju platu na kraju tog meseca. Šta možeš? Znači, ja da zaista danas ne vremu te tužbe, kao podnesi tužbu, pa čekaj, mislim, ko ima vremena da se smara sa tim. Znači, nije to neka velika cifra novca sad da bi se, što kažu onako, da ne bi bili ljudi zbog toga. Tako da mi generalno ispuštujemo svakog gazdu, sve ono što smo dogovorili, 90% njih ispuštuje i nas, kod tih 10 koji ne ispuštuju više ne radimo i... Tako priča završava ili... On se na kraju ne pojavi. Šta se desi? Pa ne desi se tako. Desi se nekada da kao i svaki kafić ne bude posla. Znate kako to već bude onako. Bude manje ljudi i onda to bude onako smanjenje cene koja je već onako... Što mene i pevačicu onako i celu ekipu generalno jako, jako nervira. A zašto to ne dogovori unapred? Znači, bit će to scena ako bude manje gosti? Ne. To nema priča o tome. Znači, to se desi. I tek onda nastaje priča vezano za nanišu cenu. Mar ja uvijek spomenem, znači, da se dogovorimo za cenu i ta cena stoji onako. Ali dobro, kažem, ne radimo kod te osobe koja ne ispadne čovek i koja ne ispoštuje. Hvala Bogu, nema ih mnogo. Rekao sam 90%, možda čak i nema toliko. 95% su, znači, još uvijek ima, pa ljudi su generalno još uvijek normalni, što kažu. Dobro, kakva su vremena? Dobri smo. Dobri smo, zaista. Nema tako ni posla i mnogo je bendova. Jako vas je puno pevača. Ima mnogo, zaista, ali mislim da bend koji je na neki način kvalitetan, zanimljiv, koji pravi dobru atmosferu, da uvijek može da nađe svirke. Ja sam zaista, na početku sam se nešto mnogo angažao, tražio sam, mučio se, ali sad to nekako ide samo. Sad se to raširilo i recimo u jednom lokalu radimo više puta, tako da to dosta mesta popuni. Znate, kad neko kaže onako, popunio sam jul, avgust, septembar, oktobar, ja sam prerazmišljao, jao, gde nađe toliko svirke čovjek. Znate, u mesecu imate onako osam tih dana, petak, subota, treba naći osam različitih mesta. Pa sam shvatio da od tih osam mesta, to su možda tri ili četiri lokala koja se samo obrću, okreću, ako su ljudi zadovoljni, saradnja naravno traje duže. Pogledat ćemo jedan zanimljiv spot, mlađima od 18 ga ne preporučujemo. Pa i nije sad baš toliko, to je za pesmu Nula, da, prošlogodišnju pesmu sa Fezan festivala u Šapcu. Moram da kažem da sam dobio nagradu tada za najbolji aranžman koji je radio Stevan Karanac. Ovom ga prilikom pozdravljam i zahvaljujem se zaista. Ja bih pohvalio ima odradio je i u spotu. Da. Sve ćemo da pohvalimo celu ekipu, onako i onoga koji je radio spot i pesmu. I naravno nagradu za najbolji aranžman i nagradu publike u Šapcu, zaista. Jesi nagrada, neka nova pesma možda? Pa imam nešto u planu, onako od septembra. A zašto se tako napravila velika razlika? To je prošle godine, od prošle godine je Nula. Pa ne znam, nešto meni to, te pesme sad, šta znam. Cilj mi je onako da radim kvalitetne pesme, zaista, a trenutno još uvijek nisam u finansijskoj mogućnosti da angažujem najbolje saradnike i sve ono što sam ja zamislio. Tako da kad se to desi, nastavit ćemo sa tim. Ove pesme mogu da budu festivalske pesme. Ali, naravno, produkcija
zahteva jako velike novce uložene. Voliš ovaj. Da učestvuješ na festivalima? Pa ne. Ne, to sam uvek uradim na nagovor neki, kao hajde prijavi pesmu. To je neki vid reklame, mada ja sam zaista pravičan jako i onda uvek me nervira kad, znate kad neko pobedi. Pobedila sad ova, pobedio ona i nervira me to, znate, zaista. Zato što po ulici vidite kad, ja sam recimo baš učestvovao u jednom festivalu, da ne spominjem, na tri festivala sam bio i kad je proglašenje bilo pobednika, svi su govorili i skandirali ime Toni i kaže ne, pobednik je ova neka ili taj neki. I onda je to malo glupo, onako prvenstveno meni, zato što sam ja, znate kad ono, imate nastup i koreografiju i plesače i potrudili ste se zaista onako za generalno kompletan nastup i sad pobedi tamo neko levi koji je možda zna voditelja ili zna nekoga koji je organizovao. Tako da mislim da festivali, iako mnogi predlažu ih, ja ih ne predlažem zaista. Hvala ti što si bio gost jutarnjeg programa. Mi ćemo se gledati. Hvala tebi puno što si me pozvao, da ja sam uvek uživo sa naravno, klavijaturistom. Naravno, neka pevačicom, zašto? Da, neka pevačica obavezno, bez pevačice ništa. Neka znači emisija da ne bude jutarnja ovako, da. Nadam se i rado ću uvijek da se dozovem i da budem tvoj gost. Hvala ti još jednom što si me pozvao.